Danas ću, ljudi moji, provjeriti kako se ja to ljubim. Možda ne znate ovo o meni, a možda i znate, ja se nikada u životu nisam poljubio ni sa jednom osobom u usta. Nikada moja usta nisu dotakla ničija, niti će vjerovatno to ikad da se desi. Ali uglavnom, pošto ja iskreno ne znam kako se ljubim, zato što nikad mi niko nije rekao kako se ljubim, zato što nikog nikada nisam poljubio, odlučio sam da ako ne mogu da ljubim pravu osobu, ljubit ću svoj telefon. Našao sam nekoliko aplikacija koje testiraju kakvi ste vi zapravo poljubačarnik. Tako da, danas ću da ljubim svoj telefon i vidjet ćemo kako se ja to ljubim, ljudi moji, zato što niko to ne zna, a ne znam ni ja, tako da saznaćemo danas. Tako da, idemo odmah sa prvom kissing igricom da se ljubimo. Tako da, idemo odmah. Ovako, znači, prva igrica se zove King's Analyzer, znači analizira vaše poljupce. Čekajte, vidite, imamo da počnemo, a imamo i vežbu. Ajmo vežbu da vidimo. You kiss me! Pa on je muškarac! Da se ljubim sa muškarcem, ali nisam baš to očekivao. Dobro, okej, okay, ajde. Nisam baš očekivao da ću da ljubim muškarca, ali dobro, okej, okay, ajde. Poljubit ću ga, znate da ću da ga poljubim? U ruku, vidite, u ruku, tu, u ruku. Eto, ajde, evo ga, znači poljubio sam ga u ruku. Tako da, školska devojka, ljubiš se kao mala devojka, da li ti ovo prvi put? Jeste, ovo mi je prvi put, ne razumem što me vređate, pa si... Rekli su mi da se ljubim ko školska devojka. Eto, znači, ova igrica je rekla da se ljubim ko školska devojka. Ma nemoj ko školska devojka. Šta sam trebao da ližem telefon da se ljubim s njim? Da mi kažeš da se ljubim profesionalno. Ma daj, molim te. Ma daj. Ajde da probamo sa jezikom. Znači, stavit ću jezik na njegov ovaj lakat. Ajde. Ok, da vidimo. Aha. Pet srca! Eto, vidite, možda moja usta ne rade dobar posao, ali jezik fenomenalan. Pogledajte, pet srculenca! Tvoji poljupci su smešni i zabavni. Samo želiš da se zabavljaš. Jaj, pa da, ja sam tako smešan i zabavan i samo želim da se zabavljam. Da, bukvalno je istina. Znači, bukvalno, eto, jeste vidjeli, znači, moja usta nula, ali jezik petica. Tako da idemo sada na sljedeću igricu da vidimo šta će sljedeća igrica reći za moja usta ovog puta. Ovako da vidimo. Šta kaže? Kissing test. Da li se dobro ljubiš? Izaberi svoj rod kako bi počeo. Moj rod, kao šta sam ja? Ja sam muško. Ok, ajde. Poljubi usne. Vidite ove usne, moram da poljubim. Ajde. Aha, evo ga, analizira poljubac. Ajde, da vidimo. Vidite, zabavan! To mi je rekla i ona malo pre igrica. Tvoji poljupci su smješni i zabavni. Molim, to mi je rekla i ona malo pre igrica. Jeste vidjeli kao, tvoji poljupci su jako smješni i zabavni. Tako da, eto, ljudi moji, eto, znači, rekli su, dva puta su rekli da su mi poljupci zabavni i smješni, tako da to već potvrđuje da su mi poljupci zabavni i smješni, znači da sam jako zabavan kada se ljubim. Pa ne znam da li je dobro da ti bude zabavno kad se ljubiš, mislim, ne znam. Ne znam da li treba da ti bude zabavno ili trebaš kao da budeš u romantično, kao da bude onako, ne znam. Nemam pojma, valjda je dobro to što su mi rekli da se smješno ljubim. Ali smješno, to nije dobro, kao smješno, kao smiješno, kao ni. Nemam pojma, uglavnom idemo na sljedeću igricu. Posljednji test poljupca, da vidimo. Da li si muško, muško ili žensko? A šta muško ili žensko? Da li sam ja muško ili žensko ili da li partner da mi bude muško ili žensko? Nemam pojma, reći ćemo muško, zato što sam muško, valjda misle kao da šta, koji sam rod. Uglavnom, ajde, kiss mi, ajde, opet. Okej, malo sam se uživao. Ajde da vidimo. Kissing student, molim. Nedostaje ti samo pouzdanje. Nemoj da se plašiš da probaš nove stvari. Zapamti, samo je važna vežba. Rekli su mi da sam kissing student, znači da nisam dobar, da sam početnik. Ma nemoj, ajde sad ćemo opet. I sad ću da se ljubim
Znate kako ću sad da se ljubim, sad ćete vidite. E, ajde! Ajde mi sad recite kakav sam, ajde! Ajde sad ćemo da vidimo kakav sam, ajde! Sad ako mi, a sad ako mi kažu da sam loš. Ti si doba, okej, kiser! Bio si u ovakvim situacijama, ali verovatno su sve bile loše. Treba malo da vežbaš. Molim, prvo sam bio kissing student, a sad kao moram da vežbam. Oni će meni da sam ja kissing student. E, idemo opet, ali ovog puta ću mali poljubac. Znači, samo ko... I gotovo, ajde. Ajde, sad ako mi kažu da sam loš da se ljubim, gotov sam. Eto. Jedan mali poljubac, ništa nije bilo francuski kao malo pre. Tako da, izgleda da ne znam baš da se ljubim sa francuskim stvarčicama, ali dobro da bi... Molim, kissing student... Opet sam student, jer ja zapravo ne znam da se ljubim, nemoguće, idemo opet, nemoguće da ne znam da se ljubim, nemoguće, brate, da se ovako loše ljubim, nemoguće, one druge igrice su rekli da sam dobar, kako sad ova kaže da sam loš, nemoguće, brate, nemoguće, aj molim te, kissing student, okej, ljudi, izgleda da zapravo ne znam da se ljubim, ova igrica mi je već 3 puta rekla da ne znam da se ljubim, tako da, verovatno ne znam da se ljubim, tako da, super. Okej, nisam uopšte besan, ne, ajmo još jednom. E, tako, sad sam baš onako poljubio strastveno, aj sad da vidimo. Ajde, brate, ne mogu što sam kissing student, brate, kakav kissing student. Evo, ekspert poljubaca, ti si ekspert u poljupcima. Savršeno, imaš savršene tehnike ljubljenja. Tvoji poljupci su nezaboravni. Eto, ljudi moji, eto, 4 puta ili koliko već puta sam bio kissing student, a sada sam ekspert, sada se ljubim ekspertno, tako da, eto, ljudi moji, ako ste mislili da sam loš, nisam loš, eto, samo mi je trebalo malo više vežbe, ali eto, vidite, na kraju sam naučio da se ljubim preko ovih aplikacija, ne treba mi uopšte čovek, ne treba mi uopšte ljudsko biće da se ljubim, naučio sam preko telefona, tako da, moj iPhone je moja ljubav, tako da, eto. Sada igramo igricu u kojoj je poenta da vas niko ne vidi kako se ljubite. Ovo sam ja preigrao kao mali, verovatno ste i vi ovo igrali, barem nekad ovakve igrice kao nemoj da me uhvatiš kako se ljubim, ovo ono. Uvidite, eno njen dečko i moja devojka, čekajte, ne, ajde ljubimo se. Čekajte, evo opet njen dečko. Jen, you look great. Da, super izgleda, da, ja to kažem, baš dobro izgleda. Ajde. Čekajte, jesmo, jer gotovo? Ma daj, brate, ne mogu da pređem glupu igricu, ma mrš bre. Pišite mi u komentarima da li ste se vi možda nekad poljubili ili još uvek kao ja niste nikoga poljubili. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!